Isso, bala. Leskovac na vodi. Zapušen je obud. Kako da pređem u... Pa, u te preplivam. Ja ne znam kako da pređem. Ajmo. Odvod zapušen. Je dan dan da nisam u Leskovac odbio, pa se ne. Pa je ti vidiš. Ma, znači, da napušti, da mrzim, vidi kolika utakva čoveka da pušti. Lili, brate. Glavo dole. Ili pa treba što je od tereta. Gled dole. Bora, pređemo negde. Dole. Pređemo nekada. Evo na dole samo malo. Gledaj koliko je, brate, dubok. Koje nisam na skola da prođe? Brate, ja bi se razmislio. Neće pređe niko. Gledaj ovaj gde ajde. Popravljaj se, povrati ga. Gledi ti telefon. Što? Pa sad ću moram da preplivamo. Budemo koncentrisani. Čekaj, bo neće ovdje valjda prelazim. Po gore će go pređemo u dole. Gde gore? Vir, Leskovački vir. Ovo li je bazen? Jezero! Ovo je more! Ovo je more! Ovo je Leskovački bazen. Nemo da ti pređu. Kamiona? Pao. Što se ne zaglaviš, plene ti pojem? Ajde sad, ajde sad da te vidim. Ajde da prebemo ovaj dekan.